Ali više niste je to partneri. jako jedna dobra stvar. Da. Da ti situacije i život podari jako prestano dobre ljude i pritom jako dobre partnere. Znači... Ali to je samo kada sam slobodna. Znači i dalje se družiti imate... Pa ne svakodnevno, nekada sam zauzeta, ali kako smo slobodni da jedni drugima kažemo kada imamo neku dozu potrebe jedni prema drugima. Da. Dobro. Jesam ti rekla previše, ja se plašim. Toliko se ljudi plašim. Kako će sad ljudi... Joj, samo jedva čekam komentare ispod ovog našeg sad dešavanja danas. I da li danas postoje takvi partneri? Postoje uvek. Koliko? Pa ja sad ne mogu ti kažem koliko. Nema ih mnogo, ali sa onima sa kojima sam se pronašla stvarno su prisutni u mom životu. Ali kada kažem partneri, to ja mislim prvenstveno i saradnici i ljudi kojima mogu sve da kažem, prijatelji. Znači, to je mnogo više onda, to je preraslo taj moment. A ako se desi taj neki moment nekada, to je isključivo samo kada sam ja slobodna.